sad one rezervne klupe ne smem da ulazim u to ništa ne znam. Koliko ima igrač u tim? 11. Bravo. Reću kasnije. U subotu u 17 sati emisija Magazinin. Ti čekaš da se neko pojavi, da te spasi i uvede u neki svemir. Ja sam lavu, pošto ništa mene ne sluša. Ja njemu dok spava sam ubacivala moraj IQ da je bude veći od grudi, moraj. Niste jeli paradajz, niko nije smeo da nosi ništa crveno. Da li ste dozvoljavali damama da nose crveno, pošto crveno je boja strasti? Gol u gostima je najbitniji. Da, kad ti postaješ to pitanje, onda... To nemoj u ovoj emisiji, molim te. Nemoj da gledaš u Ljubišu, on izlazi isto koliko i ja, verujem. Evo, pitaj ga. Milice, ti ja posustajem. Ne, za novu godinu ne izlazi. I za novu godinu. Jer se bojim crvenog veša, šalim se. Potpuno me zapostavio. Čekaj. Više neću gostovati sa fudbalerima, gotovo. Čekamo vas u subotu u 17 sati. Maja, bolje da čutimo. Na ovom stadionu? Na Zvezdinu. Izgovorite, izgovorite. Na Zvezdinu. Na Zvezdinu.